I pozdrav ljudi, vi gledate Sergej Full TV i ljudi, danas ćemo igrati 8 bal pol. Trenutno sam 12. nivo. Inače, imam jedan Facebook koji mi je hakovan. Na tom Facebooku sam bio, evo igrat ću 500. Bio sam 102. nivo. Ali onda od tada kad sam se iznervirao nisam igrao ovu igricu, pa sam sad malo igrao od 10. do 12. nivoa sam prešao. Pa eto malo da je snimam. Jednu partiju ćemo odigrati. On udara. Evo, ovo će ići unutra, barem jedna. Uvek ide. Opa, ovog puta neće. A ja ću samo dopalim odavde, nadam se da neće ući crna. To. Daj mi neka bez boje. Ajmo, na primjer, ovu možemo da gađamo. To. Preterao sam. Dobro, namestio sam barem šut za ovu. Ne, nisam namestio šut za tu. Za ovu ne mogu. Dobro. A nije... Dobro. Sada ću pokušati ovu u onu tamo rupu. Ne! Koja je sreća? Ovo se zove sreća. Stane na liniju, crna i... sad će njemu to blokirati. Šut. Ili ti udarac. Inače, teo sam da vam kažem jedno kratko obaveštenje. Narednih nekoliko dana, verovatno, potrudit ću se barem jedan dnevno klip da snim, ali nisam siguran, imam previše obaveza. Pobjeda! Nisam siguran da li ću stizati i da znate, ako ne bude bilo klipova da imam obaveza, ali ću se potruditi barem na dan po jedan klip. To je narednih nekoliko dana, možda 4-5 dana, ali potrudit ću se svaki dan barem po jedan klip. Dobro, evo, moramo da odigramo još jednu partiju. Moramo još jednu da odigramo i ljudi, vratili smo se i imam problema s Bandicamom, ne znam šta se dešava. Ušli smo u novu rundu. Nisam teo da to prikazujem sada. O ne! Au, brate, koji debidus. Baš sam debidus. To. Ne, to. Kako mi je... Dobro. Znam ja srednju da gađam. Super. Ne, crno. Prošlo si mi bila srećna, ostani. To. Ovo bi morao da bude... Ne mogu. Čekajte, pokušat ću. Nemam šta drugo. Ovako nekako da se odbije srećno, ali nije moglo. Dobro. Pokušat ćemo i ovog rovana da pobedimo sada. Dal me zezate, izašao je čovjek iz igre. Čekajte, izvinite, nemam sad onu ikonu ovdje, samo da vidim koliko trenutno. 4 minuta traje klip. Ma dal me zezate, bre. Odigrat ćemo još jedan meč. Ja sam negdje mislio ovako da završim... Može, evo ovo ću odigrati. Mislio sam da završim negdje ovaj klip otprilike za jedno... Mislio sam da završim za jedno 7-8 minuta, ali moglo bi da traje i više zbog ova dva. 4. nivo. Da li je 4. nivo? Čekaj, dakle njemu para ako je 4. nivo odmah. 2500. Pa sad ćeš da izgubiš te 2500, nisi treba da ih žrtvaš. Očigledno ne znaš protiv koga igraš. Zviznuću pa koja uđe, ako uđe uopšte neka. Ne volim tako sad, ako su nagomili da gađam jednu posebnu, ne mogu ja to da vidim. Inače, ako ovog pobedimo, vjerovatno prelazimo u 13. nivo. Dobro, nije loš ovaj, znam da pogodim. Najlakša šansa.
E, to sam ja malo preomašio. Ajde, dok on igra samo sekund, ljudi. Nemam pojma gdje mi je ikona od Bandicama. Vrati se. To. Nije loš ovaj uopšte. Lik. Evo, ovdje ću staviti. Pa može i ovako. Ulazi sigurno. 100% pogodak. Ovu trebam sad u srednju da ubacim. Ovako ulazi. Ne, dobro je. Ušlo je. Vidjeli ste. A ne, blok je... Ne mogu ništa. Pokušat ću. A ne. Dobro, mislim da sam mu blokirao ovaj šut. Ovaj šut ovdje da sam mu blokirao. Da. Teško će išto ubaciti. Ima šanse za to. Šta je teško? Lako će to da ubaci. Laganica. Au. Ugodno je namestio. I da... Stani tu bre, ne mrdaj. Dobro je. Nema udarac. Au, brate. Ovo je neki žešći haker. Ako je 4. nivo ili je preigrao. Nemoj bre da me zezaš. Dobro. No, ne. Kačim njegov. Evo ovako ne bi trebalo da kačim, ali teško ću ući. Ući! Ušle! Dobre. Ne znam da li da rizik... Neću, idu u ovu rupu. Prvo ću da... Opa, i ovo je rizik, ali moram to da udarim. Šta sam rekao, ljudi? Ode mi slušalice. Šta sam rekao, ovo je žešći rizik. Blok šut. Ako njegov... Dobre. Yes. Ej. Ovo je moja lopta, mogu da je nameštam. Želim da nameštam loptu. Ovaj šut mi je... Mrzim ovaj šut. Ovo je najgore gađan taj šut. Sam rekao. Znači uvek jednostavno kada tu stoji naciljaš i ono... I pobjeda za njega. Izgubio sam, ne. Crno ću ubaciti 3 miliona %. Zna čovjek da izve... Ovo je neki žešći... Ovaj čovjek je preigrao, verovatno. Ovu igricu kada uspeva, tako da... A daj! Ne vidim koliko traje klip za sada. Pa, dosta je. To bi bilo to, hvala što ste gledali ovaj video. Ostvario sam 2 pobjede, jedna bez veze, ali mislim da bi i to pobedio. Prva je bila super pobjeda. Ova druga, pobedio nas je neki, što je verovatno i preigrao, možda i nije. Neću sad svoj neuspeh da se nešto izvlačim, ali ne znam. Mislim da jeste i to bi bilo to. Znači, hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!